Pitala sam se koliko ti vremena treba da se umoriš od duranja među jastucima. Svi su već probali da me razvesele. Neće ti uspeti. Ja neću da te razveselim. Ja ću da ti kažem u čemu si pogrešila. Šta? Prelako si odustala. Hej, ti si mi dala posao školskog savjetnika, to znači čvrsta ljubav. Nejse je u pravu. Nisam uspela. Škola je bila katastrofa. Kao i ja kad si me upoznala, ali pokazala si mi kad svim srcem znaš da je nešto ispravno, onda se boriš za to. Ti si to uradila za mene. Zašto nećeš za ovo? Ne mogu da se zamerim EOU. Oni su zaduženi za sve škole u Ekvestriji. A ti si zadužena za sva prijateljstva u Ekvestriji. Zašto bi dozvolila da te neko spreči da radiš svoj posao? Ali pravilnik EOU nije važan. Možeš da smisliš sopstvena pravila, jer radiš nešto novo, nešto važno. U pravu si. Razlog što ovo radimo je mnogo važniji od načina na koji to radimo. A mi to radimo. E, to je Twilight koju poznajem. Kako da pomognem? Već si pomogla. Pogodite šta? Škola prijateljstva ponovo radi! Šta? Ali zašto? O ne! Loša ideja. Možemo li ipak da pogađamo? Bez uvrede, Twilight, ali predavanje u toj školi je najdosadnije najgora stvar ikad. Prilično sam sigurna da si uvredila. Ne, Rainbow Dash je u pravu. Dugujem izvinjenje svima vama. Toliko sam se trudila da radim po pravilima EOU da nisam slušala nikoga od vas. Žao mi je. Obećavam da ćemo ovog puta upravljati školom zajedno. Znači, moći ćemo da predajemo onako kako mi želimo? Bez strašnih iznenadnih provera? Topovi za konfete za sva bića? Šta god je potrebno da biste ih naučili skladu. Jupi! Pa, u tom slučaju 100% sam uz tebe, Twilight. Samo dva mala problema. Škola i dalje nema dozvolu za rad. A nemamo ni učenike. Ja ću se pobrinuti za prvi deo, a vi okupite učenike. Nego šta? Kako? Okupljanje učenika ponija neće biti problem, ali... Bića iz drugih kraljevstva su bila prilično ljuta na nas. Ko je šta? Sigurna sam da ćemo ih pridobiti šarmom i stilom. Dostava kolača za princa Rutherforda! Zašto roza poni ovde? Jako mi ljuti na ponije. Zato što... Ne treba da budete ljuti. Ponovo otvaramo Twilightinu školu prijateljstva i ona će biti mnogo puno silno bolje nego pre. Mi se stvarno izvinjavamo zbog nesporazuma. Naravno da su sva stvorenja dobrodošla. Bilo bi nam veoma drago kad biste vratili svog učenika u školu. Neće biti ista bez njih. Otvoreni smo i spremni da počnemo da predajemo